Vreme za našu prvu radionicu. Sa nama su naši prijatelji iz Metro Horeca centra i Serbian Juniors Chef Club. Želim da pozdravimo doktorku Milicu Aleksić, menadžer Metro Horeca centra. Možete da je pozdravite. Da čujem, jeste prisutni? Imamo publike. Aplauz. To! Tako je! Doktorka Milica Aleksić ima akademsko zvanje mastera hotelijerstva i doktora nauke iz oblasti gastronomije. Dobrodošla, Milice. Bolje vas našla. Veliki pozdrav od svih nas, pre svega od kompanije Metro i od strane Metro Horeca centra, kao i na pređašnjim festivalima, i ovog puta nam je zadovoljstvo da možemo odraditi jednu od radionica tokom ovog fantastičnog dešavanja. Naravno, jedno od naših omiljenih segmenata koji su usko vezani za kuhinju, ali nisu kuvarski, jesu testa. Pa s tim u vezi i ovog puta ova fantastična tema festivala današnjeg nas je navela da malo odemo korak dalje i predstavimo nešto što je direktno vezano za temu, a ne tiče se salčića. Super. Pre nego što predstavimo ovo što je na stolu, ja bih da predstavimo ljude koji su iza stola, odnosno za stolom. Sa nama je Nebojša Veselinović, šef kuhinje Horeca centra. Dobar dan, poštovanje. Pored Nebojše, Filip, naš dragi saradnik kada su u pitanju, i predstavnik danas je junior šef kluba. I imamo specijalnog gosta. Naš specijalni gost Lazar Ivanović, koji se zajedno sa nama priprema za našu fantastičnu profesiju, koga će današnji dan opredeliti da li će se zaista ovim baviti u životu, a možda i ne. Lazar ima 14 godina, molim vas, pozdravite ga. Pogledajte, a već ima iskustva u radu. Dobrodošao, Lazare. A sad možemo da kažemo šta ćemo to danas da radimo, o čemu ćemo da diskutujemo. Ja, naravno, volim da jedem, a nemam pojma o kuvanju, ali znam da su tu neke pogačice sa čvarcima. Pa ovako, obzirom da je neosporno da se uz dobar salčić kao fantastičan domaći slatkiš mora vezati jedan domaći slaniš, a to je sigurno tradicionalna pogačica sa čvarcima kada govorimo o kuhinji Vojvodine, kada govorimo inače o dobroj domaćoj kuhinji, neizostavan segment je pogačica sa čvarcima. Na tu temu danas mi smo napravili jedan mali zalogaj da se isproba i sam ukus pogačice sa čvarcima i njene senzorske karakteristike i da se možda malo vratimo u neki raniji segment detinjstva i da na jedan lep način predstavimo kako jedna tradicionalna domaća stvar može biti prezentovana kao fantastičan zalogaj u ugostiteljskom objektu. A kakve čvarke treba da stavimo u te pogačice? Ove što možemo ovde da kupimo, Kosanović i Dragin, ili neki specijalni, duvan čvarci, na primjer? Ja sam sigurna da imamo danas sigurno reprezenta koji bi mogao da nam posluži za pravljenje ovog domaćeg delikatesa. Što se čvaraka tiče, u pitanju treba da su domaći čvarci, u pitanju treba da su čvarci koje je moguće samleti, što ne znači da ne možemo jedan deo duvan čvaraka koristiti bar za dekoraciju ovog proizvoda. Sjajno. Dobro, nemamo samo pogačice danas na meniju, a danas ćemo pričati i o kroasanima, odnosno o internacionalnim salčićima. To je dansko ili francusko pecivo? Pošto ja često čujem danska pekara, dansko pecivo, onda kroasan. Odakle je to? Ovako, nećete verovati, tradicionalni kroasan, odnosno kod nas poznato kao dansko testo, dansko pecivo zapravo nema veze sa francuskom, nema veze ni sa danskom, već potiče iz Beča. Sjajno. A šta je tajna savršenog kroasana? Mislim, oni su i na oko fenomenalni, i mirišu fenomenalno, i ukusni su. Možda može Nebojša da nam kaže koliko je teško napraviti idealan kroasan u kućnim uslovima. Evo, čujem se.
Ono što je interesantno je kada se u toku preklapanja krosana, kada dođemo do gotovog lisnatog testa, mi dobijemo 144 lista, bukvalno, da, puta 2, da, okej. Inače, specifično za lisnata testa, ali ja ću dopuniti, kada govorimo o testu kao što je dansko pecivo, onda je neki optimum preklapanja do 68. Međutim, klasično listnato testo koje Nebojša upravo pominje, koje ćemo mi sutra raditi, jeste od 144 do 268 listova, čak možete da dostignete samo preklapanjem i laminiranjem, odnosno tegljenjem. Što više preklapamo, više listova dobijemo. Da, sjajno. Dakle, možemo napraviti ovakav kroasan i u kućnim uslovima. Ovo su industrijski kroasani, pretpostavljam što smo doneli, ali u kućnim uslovima može isto to. Jeste, i mnogo je bitno da se kroasani spremaju, znači, u prostoriji koja je hladna, da ne bi došlo do tog curenja, te masti, puter, margarin ili šta već unutra koristimo, i nikako tamo gde se kroasan peče, znači da prostorija bude apsolutno hladna. Vrlo je bitno i pečenje samog kroasana, gde ne bi trebalo da se stavlja naravno u neku hladnu rernu ili u previše zagrejanu, znači da bude prava temperatura za pečenje kroasana, da bi se oni posle prosto razlistali. Mi smo ove kroasane pekli na 180 stepeni, ali može da se ide od 200 do 220 da bude idealno. Znači oko 200 stepeni, onaj ventilator u našim renama da ili ne? Najbolje su trenutno sad ove konvekcionalne konvektomati koji imaju baš to da bi bolje bilo razlistavanje samog kroasana. Ono što je isto interesantno, da u to testo može da se dodaje, to je sad što se na primjer u salčiće dodaje alkohol, jer alkohol isto dovodi do razlistavanja tog testa i alkohol prosto se nestaje na 78 stepeni, ali dovodi do toga da se testo lepo razlista. To je interesantno, eto, jedna namirnica koja može se dodati takođe, na primjer, što se dodaje u salčiće, može u kroasan. U svakom slučaju najbitniji za kvalitet kroasana jeste odabir onih ulaznih namirnica za zamest testa. To je broj 1 i o tome mora da se strogo vodi računa. Osnovna namirnica koja je u najvećem procentu u sastavu ovog testa jeste brašno i tu moram da kažem da je dobro koristiti brašno za fina peciva, odnosno ako posmatrate našu gradaciju brašna, to je neki tip 400 recimo. Sad čekajte, sad ćemo mikrofon. Ili oštro. Meko brašno. Meko brašno. Tip 400, meko brašno. Znači ono baš meko brašno za fina peciva. Koje je to kod nas brašno? U metrou ima? Kod nas konkretno brašno koje ja najradije koristim jeste Aro tip 400 meko brašno. Aro tip 400. Brand katalozi, da, okej. Gde su isključivo, znači, naši brendovi koji postoji u metrou. Možete pogledati šta sve tu ima i šta je interesantno. Ima čak i nekih namirnica koje smo ovde koristili. I tu je katalog našeg Horeca centra gde smo mi stacionirani, gde radimo, gde takođe možete videti naše aktivnosti. To je naš trening centar, edukativni centar. I eto, pogledajte katalog i bit ćete bolje upoznati sa našim radom. Šta vi radite u tom Horeca centru? Moram da te prekinem. Šta vi tu radite? Svašta. Prvo radimo razne treninge, naravno za ugostitelje, gastronome, poslastičare, pekare, kuvare, barmene, konobare i tako dalje. Radimo edukacije, radimo razne prezentacije, proizvoda raznih i to je to uglavnom. Možda se nešto zaboravi. Apsolutno. 30. marta krećemo, ovako sad mogu to i zvanično da najavim, obzirom da se pojavilo na našem sajtu, sa jednim segmentom obuka koje smo nazvali Metro Akademija i koje se tiču konkretnih obuka za ugostitelje koje daju trenutno primenljiva znanja. I kome je to namenjeno? To je namenjeno profesionalnim ugostiteljima, namenjeno je mladim kuvarima, namenjeno je onima koji žele nešto više da znaju o hrani, apsolutno svim ljubiteljima hrane. Jel imate neki program za mene koji ne znam ni da držim varjaču? Naravno, uvek. Dobro, hvala. Da li neko ima pitanja? Slobodno, neko je hteo da... Nije hteo, niko ništa da pita. Možemo da se vratimo namirnicama, pomenuli smo brašno za kroasane i pripremu.
Ali ne ide samo brašno, ide još i neki margarin, puter. Svakako, masnoća je jako bitan segment i ključ zapravo onoga što nazivamo kvalitetnim danskim, odnosno plunder testom. Kada se radi ovo plunder testo sa dodatkom putera ili maslaca, veoma je važna temperatura prostorije u kojoj se to radi, jer svaki maslac je jako lako topiv, već se topi na 21-22 stepena i samim tim ulazi u sastav samog testa drugačije nego kada bismo ga laminirali na nižim temperaturama, odnosno vukli na nižim temperaturama. Zbog čega se u industrijskim kroasanima najčešće umesto maslaca i putera koriste margarini i šortenizi. Zbog prisustva, neophodnog prisustva butera ili margarina u kroasanu nije preporučivo peći ga na višim temperaturama. Znači negde... Dobro, rekli smo do 200, jel? Nebojša je napomenuo do 200 stepeni, idealno je tu negde oko 180 i to daje jedan proizvod koji zapravo vazdušastost ne dobija od agenasa za podizanje testa, nego vazdušastost dobija od vlage koja se stvara povezivanjem glutena i prostora koji pravi masnoća prilikom podizanja. Sledeće o čemu bih ja lično vodila računa jeste punjenje. Punjenje svakako ne sme biti punjenje koje nije termostabilno, znači dešava se da punjenje imaju neki manji sadržaj šećera ili vezenih materija, pa da ta punjenja zapravo unutra budu i ugljenisana, obzirom da je u pitanju čokolada kao punjenje najčešće. Ta čokolada mora biti termostabilna, vanil krem mora biti termostabilan, različita voćna punjenja takođe bi trebalo da su termostabilna kada se peku unutar kroasana. Eurokrem je li termostabilan? Eurokrem je prihvatljiv u svakom obliku, pa i kada ga namažemo na kroasan. I na prst kada ga namažemo. Imamo još jedno pitanje, samo trenutak da sa mikrofonom. Ovo smo sve razumeli i hvala za savete. Finalno, kad završimo sve, da li premažemo sa nečim ili ne? Premaz kroasana može biti nešto što se zove aprikotura, odnosno rastvoren džem od kajsija, znači džem od kajsija koji se razblaži sa vodom. To je ono kada vidite ono pecivo koje se sija u pekarama i koje zaista ima onaj lep visoki sjaj. Znači aprikotura je upravo to što daje finalni deo kroasanu. Naši kroasani nisu tretirani aprikoturom iz prostog razloga jer smo želeli da osetite pun ukus jednog kroasana u kom ima do 20% putera, jer u pitanju je kod Deli France nešto teže, punije testo. Što se premaza tiče, možete ga posuti i šećerom u prahu, znači to je onako jedna fina finalizacija kada su u pitanju ova plunder testa koja su slatka. Ali kada je sam kroasan u pitanju, ja ga najradije konzumiram u ovoj verziji, ali to su moje lične preferencije, dok ostala plunder testa svakako uvek možemo premazati aprikoturom. Filipe, sa čime su nam danas kroasani? Imamo prazne kroasane i imamo ove slatke sa kremom i sa suvim grožđem. Sjajno. Ako imamo još neko pitanje, ja bih samo da zaključimo sa našim najmlađim gostom. Kako ti se sve ovo danas činilo? Sjajno, sjajno, stvarno. Odlično je. Jedan veliki aplauz za našeg 14-godišnjaka. Hvala Milice, hvala Metro Horeca centru. Sad ćemo da jedemo. Naravno, izvolite. Mi ćemo proći još jedan krug da možete da se poslužite. Malo smo ovde ograničeni binom. Mi inače volimo da se infiltriramo u posetioci i one koji slušaju obuku. Jedan veliki pozdrav još jednom od Metro Horeca centra i nadam se da se vidimo i tokom sutrašnje radionice.